sve riješim, pobegnemo, odem nekako po ributom. Dobar dan, dobrodošli, danas ćemo igrati Forza sa mojim najjačim drugarima. Čekaj, sada snimaš ovo? Da. Sad ćemo probamo da preživimo zero build. Ja imam zero build. Imamo jednog nuba isto. To si ti, brat. Gdje landamo se? Nemam pojma. Ajde, landamo negdje blizu, ajmo shift i shaft. Ne, ajmo Rocky jebo. Dobro. Mene mogu da nam demonetizi zašto nisam uključio da dobijam pare. A u Rocky retar. Idemo bre Rocky. Petre, idemo u Rocky, Petre. Drug nije u Rocky. Pa idemo u Rocky. A dobro. Kurac moj. Šta bre kurac? Nemoj sad da tasuli na pod. Ja sam ti u Tilted. Što ideš u Tilted? Možeš u Rocky bre debilu. Unošen shotgun za Kostu. Ja leđi barem. Ne, nije pa. Onda jebi ga. Kaže da je leđi jebote živo. Znam brat. Sad ćemo preživimo ja i ovaj Koki. A tako? Jes. A žako umrete sada? Ma ne bi ti umrli, ti bi umrla što bukvalno imaš hilove koliko hoćeš, ali ti umreš. Vidi ga malo. Opet please. Ne mogu sine. Uprive! Alo, Naruto! Pa upri ga, šta radiš? Naruto, jebem ti. Jebi ga, Ja nemam oružje, samo imam ovo za... Niko ne mene u mene da te ubijem. Što da dobre? Dolazim sine. Sine, ja već imam shield. Ja već nemam municije, inače bih ubio. Na, evo. A ti mi glupi. Dao sam ti. Hvala. Eto je. Aj, prvo nešto, aj. Da jaja, sine. Priprše! Idemo Fortnite, sine, najjača igra. Mene malo, daj. A čekaj, moram ići napuniti. Drži ti. Aj, Čekaj. čekam. Za 10 sekundi. Za 3. Evo. 1, 2, 3. 1. Eto. Ne, čuj si 3. Ti. Izvinjavam se. Ne mogu da vedem ovaj lik snima. Pusti ga. Gdje? Eno ga meni kak. Ovo je mene slučajno puko. Znači umalo me nije ubio. Znači sad je dead. Mislim dođe jedan baja, ali ne znam. Ja sam star combat, ja ne treba ni da primem. Ubit će me ovaj pistolj. Ja se isto fajtam. Dolazim. Sad ćemo da vidimo ko će prvi da umre, pa ćemo vidimo ko je nubar u ovoj igrici. Ti da ne znaš da buildaš. Ja došao sam na Sony PlayStation, tako da mogu. Joj, ovaj Koki je isto, pa šta? On se ne žali. Zato što je Kosta igrao, znaš koliko godina, no 5-6 godina. A ovo mi je druga godina da igram Fortnite. Sam igrao 5-6 godina Fortnite, a u dečku ja ne igram Fortnite, igram Fortnite. Pa liče primjer, shvataš ima primjera u životu. Nemojte se svađati na mom kanalu, ovo je baš sranje. Okej, uči. Sam primjer. Kao jedan... Dobro, broj zabavno šta si stavio, ajde. A u Indija Pakistan, eno ga. Au, debil. Pakistan. Svima nama buši kurac partizan. Jebemo. Karamo. Ali ko se za koga navijaš? Partizan. Jebamo mater. Irgaš! Hvala. Možemo pobedimo, brate, na mom kanalu. Ako nam Bog da sreću, Ma možemo. daći nam bogovi od YouTube-a. Ja već imam 100 stoga, bajo. Mom pojedemo ovo, čekaj.
Ajde, pleše me jebe. A, Ja sam stepen, znači. zabavno me šta si. Jo, gledaj ovo, gledaj ovo. Petre! Molim! Što si to uradio? Hoćeš, brate, to da pokažem, hoćeš da se nešto kažem, ali ajde. Jebi. Lik, bajak ninja. Nokanje, moje sine. Ti ga ubio, ti si. Ja sam Ja Black sam Star, ubio ja. Naruto. Ja sam Ja Black sam Star, ubio sine. Sitaru. Sine, brate, ja sam Star, sine. Ja sam krenuo da igramo od Chapter 2 sezona 5. I ja sam ranije malo. A jebo sam ti ovaj shotgun. Ti si krenuo da igraš Chapter 3 sezona Kec, tako da... On juče instalirao Fortnite. Nije, brate, kad je igrao Chapter 3 sezona 1. Jedno... Alo, Alo. ima li neko munice shotgun? Ne, za sniper. Ja Imam nemam ja za... Imam za snajper, imam. Pa davaj mi. Požalujte, daj mi nje munice, krušumici. A, Ne to snajper, za se ovo. Šalim se, aj mi Ne vraći svoje smeće. Daj mi za snajper. To je za AR, debilu. Brate, bukvalno ti košta tamo znači gde je. Daš mi snajper. Alo, ti... Nemam snajper. Petar, dolazi bre. Dođite kod mene, ti Petre, ćeš da mi podigneš ovaj shotgun. S onim tvojim zlatom. Jesi čuo to nas? Pa što baš ja, može cigan. Ja imam manje A od da tebe. cigan... Ja imam, kako imaš, ja imam 2800 bajo. Nemam 2800, brate, imam manje. Zamisli ti uzmi i ono ti ne vrati. Gdje si ti, crnac, dođi. O, crnac. Ajde dole. A? Evo me. Puta te jebe. Dođi. Pucam ga, stanite, tamo ima čest. Ti dođi, alo. Dođi. A, u baš Što ti misliš treba. da ne znam kako se uzimaju puške? Znači, znaš kako je lako. Uzmi u moj pušt, vidiš. Ma neko moće za snajper se ne. Uzmi je. I sad mi ovdje podigni. Klikni na to. Ono kada je uđeš. Neko se rebuta tam, neko se rebuta. I onda X, kocka i XX. Kocka. I jebem ti, čekaj. XX, kako se... Vidiš ovo? Kocka. Što ti piše, vidiš to? A, to, okej, čekaj. Kocka. Jebote, patka. Kocka. X sad. X. Eto ga, Ajde, daj mi sad. sad je legendary bio. Pa da. E sad. I potrošio sam nešto koliko? I sad mi opet to. Pa te, znači ja ću budem Bancraft. Dajte meni, ja mogu, dajte meni. Pa tebi to ništa ne znači, jer znaš. Ti, to zlato ti samo za to treba. Jer znamo će. Aaaa, okej, hvala. Ide moramo u kola, ljudi, moramo ovo sine. Eto ga. Kosta, Hvala brate moj. I kad vinamo vratit će ti se sve. Petre upadaj, Petre. Petre, Čekaj, malo da se pokažemo, čekaj. ma zajebi to, ajde. Beži. Idiot! Je bolje od Pakistana. Pa je, zašto su Pakistani muslimani? Jebo ih, djavo. Jebo ih Allah. Da. Znaš kako vozi ko neka baba? Ko? Ja, brat. Izda ko neka baba unutra. Pa te nauči da voziš, znači moram te Naučim da nauči voziš, ti se sudaraš u proklete... Au, brate, on ima Lamborghini, sine. Idem bi ja bez tebe, ide, zabavam.
Ljudi, ako mi ne vinamo, ne znamo da igramo Fortnite. Ne, ako ne vinamo, Ivan je pro. Ne, ako ne vinamo, Sergej je straight. Jesi ti normalno, brate, ne igraš? Meni ovo mrzi, ne mogu da buildam, trios igramo, znači ne gubiti se. Igramo lobby pa igramo sa buildom. Igramo se bilo, ovo je nemoguće, znači bez Da, bilda brate, nemoguće, ne možeš da se zaštitiš, ne možeš ništa. ne može da se zaštitiš i Ono ništa. neko te pušta, ne možeš ništa. Ko je ovo napravio u igrici i da mu se ruke odcepe. Ne da mu se, Tako je, brate. Aj ti si, Znači brate. više, ko je izmislio to? Neka se ubije. Ma nek se jebeno obesi sa kurcem na glavački. Neka vači. Na glavački, ne uči uspravno. Da se obesiš, tako. Evo ovako nek umre, ovako. Ovako da umre. Nemoj. Le. Cigan! Šta tenčiš? Čak imam ja to. Tri defaulta igraju. A u brate koliko si platio to? Ja imam i bananu. Ja imam samo ovo skin. Banane! Ovo je banana. Zamrznuta banana ubila u zamrzivaču. Banana. Ti si peder. Ti si... Pa mene Ko je peder? Peder je... Pederi... Su... Ne. Mi! Dido penjak. Kale. A brate, a možemo mi ovo, Možemo mi to. Ne vinamo. Mi smo Ja Srbi. vidim. Mi smo Albanci, sine. Mi smo iz Republike Srpske, sine. Crko. Više crko, znači. Da Bog drču